Dobar dan. Ako želite da u grafikonu označite najbolju vrednost prodaje, najlakše je da selektujete tu vrednost, pa da joj prosto promenite boju. Međutim, ako se ova vrednost promeni, ovaj postupak morate da ponovite sa nekom drugom vrednošću koja je umeđu vremenu postala najbolja. U ovom videu saznaćete kako možete da označavate najbolje vrednosti prodaje na dinamičan način. U ovom primjeru možete da vidite izveštaj u kome se vidi pregled prodaje u odnosu na klasifikaciju. Vrednosti prodaje sortirane su od najviše ka najnižoj. Na osnovu ove jednostavne tabele kreirali smo grafikon. Y osa prikazuje vrednosti prodaje u milionima, a na X osi se vide oznake klasifikacije. Ako želite da vrednost klasifikacije sa najvišom prodajom obojite crvenom bojom, u ovom slučaju to je čokolada, potrebno je selektovati samo tu kolonu, odabrati opciju Format Data Point, a zatim promeniti boju prikaza. Ovo je sasvim dobar postupak ako se vrednost prodaje neće menjati. Međutim, ako se promeni, sve treba da uradimo iz početka. Vratimo grafiku na početna podešavanja, pa ćete vidjeti kako ovo može da se uradi na bolji način. Najpre, iza kolone sa vrednostima prodaje dodaćemo još jednu kolonu. Nazovimo je Max. Zatim je u ćeliji C2 potrebno kreirati sledeću formulu. Formula proverava da li je u ćeliji najveća vrednost prodaje. Ako jeste, bit će prikazana ta vrednost, a ako nije, bit će prikazana nula. Dalje formulu ćemo iskopirati u preostale ćelije u tabeli. Dodajmo kolonu Max u grafikon, tako što ćemo je prosto iskopirati upotrebom prečica Ctrl+C i Ctrl+V. Formatirat ćemo njen prikaz tako da bude predstavljena crvenom bojom. Zatim biramo opciju Format Data Series. Vrednost podešavanja Series Overlap postavit ćemo na 100%. Na grafikonu trenutno vidimo da za klasifikaciju čokolada imamo najveću vrednost prodaje. Ako povećamo vrednost prodaje, na primer za bombonjere, ili za praline, svaki put kada ovo učinimo, kolona sa najvećom vrednošću prodaje biće prikazana crvenom bojom.
Ovo se odvija dinamički, ne moramo svaki put da pokrećemo opciju Format Data Point. Jedino ako želite da ove vrednosti budu ponovo prikazane u opadajućem redosledu, potrebno je da izvršimo sortiranje. Sortiranje ćemo izvršiti prema koloni prodaja. Kolonu Max možemo i da sakrijemo. Nadam se da će vam ovaj recept biti od koristi. Hvala na pažnji i doviđenja do nekog narednog videa.